Ljubitelji stripa u Zrenjaninu imali su priliku da se u pozorišnom klubu Zeleno zvono druže i sa Zoranom Janjetovim, koji im je preneo svoje iskustva strip crtača. Počeo sam da se bavim stripom prvo čitajući strip kad sam imao jedno 4 godine i tu sam se ono žešće navukao na celu priču i onda posle izvesnog vremena se stvorila potreba i da ga proizvodim i da ga stvaram, pa sam ja to crtao i ono, ne s namerom da objavim, nego s namerom da imam puno stripova, nešto je moralo da izađe iz mene i kad je izašlo onda sam shvatio da to može ono, i da se, na tome da se malo više radi, da se poradi, da se napravi, da bude kao pravo i kad sam počeo da ga pravim kao pravo, odjedno sam počeo da objavljujem i to sad crtam stripove. A ove manifestacije kod nas su užasno retke jer kod nas je ono strip skoro ugašen zahvaljujući užasu svih ovih godina koje su se dešavale, a sad se ono sad dešava ta blaga reanimacija i strip se polako vraća. Jeste, još uvek su malo ljudi koje srećem na ovim susretima malo stariji, ali razvući ćemo to malo i na decu tokom godina. Mene to strahovito ohrabruje da vidim da se to nešto dešava, da se stvari dešavaju normalne i kod nas posle svih ovih godina, jer je prestalo da bude normalno. Ja stvarno idem na jako puno mesta širom sveta, ono po celoj Evropi skroz do Koreje, meni je strip i u Koreji izašao, u 15-16 zemalja to izlazi i napokon izašlo i kod nas posle dužeg vremena, licencno naravno, pošto su morali da kupe prava od stranaca, ali super je što se pojavljaju i na tim egzotičnim mestima kao što su Srbija, Poljska, Grčka, ne znam, neka čudna, inače nismo ni znali da ovaj strip postoji, ali evo postoji. Tako da se cela stvar polako vraća na normalu i to mene raduje beskrajno. A ova manifestacija je ono direktno otelotvorenje toga, znači da postoji ključna masa koja je mala, ali će polako rasti. Već se pojavljuju klinci koji su se umrežili u mange, u stripove i moglo bi da se napravi nešto mnogo veće, samo bi moralo da se skupi iz mnogo šire iz cele zemlje, iz okolnih zemalja, moglo bi čudo da se napravi, samo naravno za to treba para, treba volje, treba tome dati publiciteta, to je jedna priča o kojoj možemo pričati vrlo uskoro, samo da se pronađe neko ko će hteti da opere dovoljno količinu para. Organizaciju kolonije stripa podržali su Gradska narodna biblioteka Žarko Zrenjanin, Pozorišni klub Zeleno zvono, Ultra Planet, Diginet, Dom učenika srednjih škola Angelina Kojić-Gina i Lokalnet.